Branislava, da li si očekivala novu šansu? Stvarno nisam očekivala, mislila sam da je kraj, da je gotovo. Nikola, kakvi su ti sada planovi? Novo ostrvo, novu šansu imam. Trudit ću se da iskoristim maksimalno, da bi ponovo vratio igru i da nastavimo dalje. Milena, da li te iznenadio dolazak Branislave? Jo, jeste, to se primetilo, ja sam ono vrisnula, ona je pokušala prvo da nas uplaši iza žbuna, ono počela da trese i onda kad sam ja ono ugledala branu, rekao sam šta je ovo ljudi, a i Nikolu kad sam videla nisam mogla da verujem. Moja dužnost je da vam objasnim pravila po kojima funkcioniše ovo mesto. Svaki takmičar koji napusti pleme dolazi na ostrvo duhova da tu očisti svoju dušu. Ali ovde ima mesta samo za jednog. Zbog toga izgnanici moraju da se okušaju u poslednjoj odlučujućoj borbi. Takmičari koji izgube, odmah napuštaju Survivor. Takmičar koji pobedi i izdrži sva iskušenja do kraja, na ujedinjenje ulazi u novo pleme i dobije još jednu šansu da osvoji nagradu od 100.000 evra. Da li vam je to jasno? Jasno. Od vas se traži da složite tri slagalice u što kraćem vremenskom roku. Takmičar koji to uradi prvi nastavlja svoj život na ostrvu duhova. Takmičari koji izgube, definitivno napuštaju Survivor Srbije. Da li su vam jasna pravila? Jasno. U redu, spremite se za borbu. Na moj znak možete da pogledate prvu slagalicu i da počnete da slažete. 3, 2, 1, sad! I ova borba je počela. Dakle, borba je počela. Nikola se popeo na tablu, tako mu je lakše, ima bolju vizuru. Slagalice su veoma velike, morate paziti dobro. Sada si Milena popela na 100. Dobro razmislite. Evo sad i Branislava je gore. Jako, jako, jako blizu, dobro razmisli. Mali potez te deli od tačne slike. Nikola, uspeo si, tačno je, pređi na sledeću slagalicu. Nikola je prvi rešio prvu slagalicu. Branislava je jako blizu, samo vidi gde tačno grešiš, koji je raspored trouglova. Isto, Branislava, dakle, samo jedan potez te deli da složiš ovu slagalicu. Dakle, jako si blizu, ali nije dobar raspored. Znači, jako si blizu. Thank you.
U redu je. Nikola, samo rasklopi ovu svoju slagalicu, dakle rasklopi je i možeš krenuti na posljednju, dakle treću. Nikola je jako skoncentrisan i vodi. Rešio je dve slagalice i sad ide dalje dok Branislava još uvijek rešavaju prvu, iako ih deli vrlo malo. Branislava, ti si sada izumila drugi raspored, ali tačan oblik, možeš dalje. Nikola, ti si trenutno najbliži pobedi. Dakle, dobro razmisli. Što ne znači da devojke ne mogu da te stignu. Znači, jedan mali potez te deli. Da vidimo, Branislava. Druga, da vidimo. Branislava, tačno je, rasturi je. Idemo na sljedeću. Samo jedan potez te deli. Samo jedan potez. Branislava je vrlo agilno krenula u slaganje treće, posljednje slagalice. Pogledaj sliku Milena, pogledaj sliku Milena. Sad si baš blizu, znači jedan potez bukvalno. U redu je. U redu je Milena, možeš dalje da vidimo sada Nikolu. Nikola, rešio si treću slagalicu, čestitam ti, pobedio si. Hvala. I ostaješ na ostrvu duhova. Čestitam i vama, devojke, žao mi je, borile ste se, ali za vaš Survivor završen definitivno. Pozdravite se i krenite. Dala sam sve od sebe, a stvarno, ono mi nije krivo, super se osjećam. Boravkom u Survivor sam dokazala sam psihički stvarno zdrava i sposobna, ono, nisam imala nikakve krize. Ovo, opet smo imali jako teške uslove i kisnuli smo i spavali smo u mokrom i nismo dobro sagradili kamp, tako da mislim sve to uticalo. Dokazala sam sebi da nisam najslabija, najverovatnije sam dokazala i drugima ukoliko budu gledali ona tri moja dana. Samoće na ostrvu, shvatit će da su zapostavili mene i nisu uvidjeli neke moje kvalitete. Zato što Nikola stvarno zaslužuje da se vrati, bit će mnogo, mnogo bolje. Ono, zato što opet je on fizički spremniji dosta od mene i Milene. Ali opet žao mi je, zato što sam želela makar sama da iskusim to, dva dana da provedem sama na onom ostrvu, da vidim da li mogu, da li bi se plašila, kako bi to u stvari, kako bi reagovala na sve to. Ništa nije našminkano, sve je realno, nisam se kupala koliko sam ovdje već 20 dana, ne mogu da kažem da mirišem, dlakava sam, nisam prala kosu i jedva čekam da stignem gdje ono mogu da se sredim, ali ono, mislim da sam htjela nešto drugačije, prijavila bi se za neki ono našminkan show i gdje mogu po celom da sedim, da jedem i da pijem. A ovdje nisam imala ništa toga, sam morala sama, samim tim, veća sam sama sebi nego što bih bila, na primjer, ne znam, u kom drugom show. Da sam samo sedela i ogovarala ili nešto slično tamo. Pa, stvarno mi je drago što sam učestvovala u svemu ovome, ali zaista nije lako. Sedeti sad i gledati ono ispred TV ekrana, mislim, ne znam, ono, zaista ovi uslovi uopšte kad smo i gladni, izmučeni, ono, mislim, ispadnemo ono slabići u nekim igrama, tako da, stvarno je, mislim, surovo je, zaista.